Pa mi smo to usvojili na budžetu kada smo raspravljali o budžetu na prošloj sednici i to nije specifikum samo naše lokalne samouprave. To je opredeljenje gotovo svih lokalnih samouprava u Srbiji. Više razloga za to. Najpre, mediji vrlo teško opstaju jer je zemlja u krizi, ekonomija je u krizi, nema više onih izvora prihoda. S druge strane, mediji su potrebni narodu da ukažu na neke probleme, da se često ti problemi brže reše. Bez medija ne bi bila glasna ni opozicija koja žele da se predstavi na medijima. Sa druge strane, mediji promovišu neke lepe stvari kao što je sport, kao što su mladi ljudi koji su angažovani u nauci, u nekim takmičenjima. A u situaciju u kakvom je sada društvo i država i ekonomija, bez pomoći lokalne samouprave mediji sigurno ne bi opstali i to je naše opredeljenje zašto podstičemo medije. Na kraju krajeva u zakonu o lokalnoj samoupravi piše da je jedna od dužnosti lokalne samouprave da se brine o informisanju građana. Mi to radimo ove godine preko putem javnih nabavki gde će učestvovati medije i ja zaista ne vidim nikakve greške u toj proceduri.